Pozdrav ljudi, sad ćemo da igramo malo neke igre. Sad vidite na taj grupi server. Idemo tu. Ljudi, ušli smo, idemo svi. Sad će da snimamo PvP. Bar ako smo prošli epizodi da nećemo da igramo više sliku, osim možda s Boku, on je Kit PvP. Night, Kit PvP. Gledajte kako, vidite brate. Ko je pro? Ja sam pro. Ko je bot? Ja sam bot. Ko je pro? Ja sam pro. Znajte da to... I sad ćemo cijepa normalno. Koji sam pro. Sad tako možda biti tu. A vi shvatite šta je tim nabavljeni. Sad ćemo da ih i cijepamo. Rekao smo mnogo sujete da budemo tim. Sad ćeš ti da ih Gamebot. Kaj ti? Imam sad cijepamo ovog. Tvili, srce mi misli. Kako sam pustio, tačno budemo tim, jel? Sad ćemo, 1-3. A si vidjeli kako smo hice pabre? Ovo je mi se posle zato što... Kaj? Ovo je bilo krajem oko 80 godine početku. Krajem 60. 60, ja sam bio kine godine. Smo ga cepali, ne vidi nas. Skype. Tako, znači, da sam još jedna priliku za tim, ali sad će da tepamo sve. PvP, Finger Night, PvP. Evo vidite, pobiju. Se pobiju. Pa šta je 2 na 1? Nisam ja baš toliki pro, Kit PvP. Rekli kako bi nesrećni čovjek. Prvo ubijem njega. Njega. Jedna, dve, tri, četiri, pet, šest, sedam.
vidjeli koji sam ja pro. Nemam huzuni, ne ništa. E sad sam problem što ima Juri. Ne, Juri mi super. Evo sad me Juri, sad dolazi ono, sad me skoro pun žalta. I da, kažete ko će, ali bez huzuni. Samo hit PvP. Ajde. Krenuo ka meni, to ću. Vidite koliko sam se dogužila, nemam huzuni. Znači, imam bolje sam jedno da zemljem. Eventualno što moram paziti. Nemam huzuni. Da imam huzuni. Dobro, huzuni više čizu. 10 minuta će treba epizoda. Da ja govorim možda okej. Tako. Posle ove epizode je survival. I posle survivala možete još neka epizoda i posle te još neke epizode ništa. Možete izaći neki, jel, nešto zebanci. Eno, a ne, što niko neće. A ne, begovi od mene. Ne valja bolje kad si u odbranu. Napad u odbranu. Evo, vidite. Mislim, ja mogu da vidite, srce mi nije skinuo. Vidite, ja neću više da igram kad pipi. Ovo sve botovi. Stili, ono, dođem sam čuk. Ono. Sad će doći tamo. On nema stvari, bre. Evo, sad će doći, gledajte. Ne treba se na... gledajte, sad ću... Tamo. Tu negdje. Ajde. Kipi. S ruku me... će mi cepa. Baš toliko. On misli sam ja tolike bote. Ja, on ne može mi cepa ni smoći. A ne, da. I da, što mi... koliko sam sad minuta. I da, moramo pa ne pritisnem ovog dugme za snimanje. Ajde, skačujte, bre, smarašte me. Evo, svet. Juri. Sad će doći. Da ga cepam još jednom, ja gasim. Joj, ne. Zelen sam se, Nisam se toliko zasna, ali... Sve. Ajde ljudi, pošto sam baš dobro, kit pipi. Ajde, čekaj. Ajde ljudi. Poz.